Imam zadatak za tebe. Vratio se u Srbiju. Penzionisan sam, nisam više u službi. Ja ne ubijam više. A je li, šećeru, jel penzioneri nose pištolj? Vojska ili policija? Odakle namljate, Pietre? Ukrajina, Afrika, mrtvih koliko hoćete. Danas vam pozdrav od starog poznanika. Nudi život za život. Ubili ste mi ženu! I šta ćemo sad? Da čekamo da umri ili da ga skinemo? Nisam znao da te zanimaju zatvoreni slučaje. I? Nema i. Ubiću ga. Dao mi je 2 dana. Ja mu verujem. Jedan dan je prošao. Priča se da ste krenuli jedan od drugog. Treba će mi jedno par devojaka da znaju da kadriraju. Da računam na tebe. Apsolimo. Odakle fotografije, bre? Slušaj, ti. Megazda je najgori kad je pritisnut. Što ga nisi ubio kad sam u priliku? A gde je tu onda zabava? Halo? Imate zeleno svetlo. Biblioteka u 12.